18 minuta do 12 sati, evo zvoni opet telefon. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Prvo bih htjela da kažem u vezi ovog prestolonaslednika, da se nadovežem. Ja sam također protiv, prvo zbog toga što ako je Karađorđe bio neki veliki čovjek, to ne znači da je njegov unuk pravunuk veliki, možda bude i neki, da ne kažem, glup ili lud. A svi su mali, jeste vidjeli? Molim? Jeste primetili da su svi mali, niski rastu? Da, recimo i to. A to mi je vrlo sumnjivo u vezi sa Karađorđevićima. Ja, to se treba kao italijanski kralj da tražimo neku visoku crnogorku da mu popravi rasu. Može. Ali nisam to htjela da kažem. Htjela sam pre svega da pitam kao vas kao novinara. Ako su Šiptari mogli ovu komediju da proslede u Evropu, znate, u roku od, ne znam, petominutno i tako dalje, a to se zna da je to nezakonito. Ja pitam, kakve sankcije su ti novinari preživjeli, doživjeli ili šta je znam? Šta bi vama, recimo, uradili da ste vi neku vest sa vašim kolegama snimili i tako prosledili Evropi? Da li bi vi bili kažnjeni? Da li bi bili smenjeni? Da li bi vi otišli u zatvor? E, to prvo hoću da pitam. Šta su oni, šta je sa njima? A drugo? A još jedno koje nema veze sa tim. I još nešto, šta su Srbi ili svejedno Jugoslavija, šta je uradila da demantuje tu vest Evropi? Dobro. Da li je Evropa doznala da je to laž, da je to komedija? Dobro. Ne ovim ovakvom dnevnikom, pa sad ko gleda dnevnik na srpsko-hrvatskom ili engleskom, e pa taj je obavešten, nego ovako direktno kao oni. To je prvo. Drugo, htjela sam da nešto o Jugoslaviji nacionalno ili ne znam već, šta. Ja sam pre svega Jugosloven, Srpkinja. A drugo, kažite mi jednu državu u Evropi koja nije više nacionalna. Samo što mi stalno pričamo. Mi smo više nacionalni, pa mi smo više nacionalni. Neću da spominjem Ameriku koja je više nacionalna ili, mislim, o tome neću da raspravim, nego u Evropi. Kažite mi Francusku. Da li nije više nacionalna? Kažete mi Belgiju, na kraju krajeva Mađarsku, Rumuniju, sve države su više nacionalne. Samo što mi o tome toliko pričamo. Da, ali nisu bile komunističke. Amerika, koliko znam, nikada nije bila komunistička. Pa dobro, nije bila komunistička, ali mislim, ipak mi mnogo pričamo o tome. Dobro, evo da vam kažem, po redu. Prvo, ja još uvijek ne mogu govoriti sa sigurnošću i sa izvesnošću o uzrocima, jel tako, ove nečuvene epidemije na Kosovu koja pogađa samo mlade Albance. Dakle, ne znam šta je uzrok, da li epidemija postoji ili ne. Da li je to sve samo puka režija. Dakle, je to otrok koji deluje nacionalistički. Da, ovo sam htio da vam kažem. Međutim, mislim da je tu država Srbija napravila katastrofalnu grešku što istog dana, istog časa, kada se saznalo za tu epidemiju za koju lekari ne znaju uzrok, nije pozvala iz Ženeve Komisiju Ujedinjenih nacija za zdravstvo, koja bi isto popodne došla u Prištinu avionom i naši lekari bi samo trebalo da kažu da je epidemija velikih razmera, a nepoznatog uzroka, i neka eksperti Ujedinjenih nacija nađu kakav je to virus koji napada samo Albance. Pa ja sam upravo to i dakle, pisala. To je ono što bi... Koje su to sankcije koje smo mi preduzeli? Što smo mi preduzeli? Da, dobre, to je dobre. Ono što bi opralo tako... Hvala Bogu. A i ja pravo da vam kažem, smatram da i ti novinari na kraju krajeva, ako se već ustanovi da je to lažno, a očigledno da jeste, da bi ti novinari također trebali ili šta ja znam... Tako je, ali na Kosovu nema države, ne odgovara se ni za mnoge druge stvari, pa između ostalog sumnjam da će se odgovarati i za te. Eto, to bi ovako ukratko. Dobro, eto tako. Hvala vam, prijatno. Pozdravljam vas pesmom koja sledi i koja se odnosi na deo teksta o kome smo govorili, znači pesma o Americi.